Preuzeo Dimitrov, ne slušaju. Sad čujem, a ko vodi? A ne znam koji vodi. Preci baba preuzeo Dimitrov. Nikad ne znaš. Mora znaš. Od njih. Ne li to kala i Dubočić? Mora zbog Venika zbog. A zbog Venika. Pretpostredni od Dubočić. Idemo malo. To su bile šene. Gdježi na to. Wow! Nema. Ja ću u redom.